radila skoro 50.000 karata i tražim svaku pohvalu za svaku podršku i baš mi je drago. Aleksandra je vaša nastavnica, čini mi se. Znači sa... Što bi bilo ko koga nasleđivo? Ja umrla nisam, to bi jasno. To je sigurno, ali nekako... Sam se, svaki ptica svojim glasom peva, svaki pevač treba da ima svoj identitet, ona ga već ima i nema potrebe poređu. A mnogi su mislili da više niko neće ljapoviti Ušće, da niko više neće ljapoviti Marakanu, i eto, pojavila se Aleksandra Prijović, koja i tekako, da kažem, prži nestanoj sceni, zar ne? Pa vidite i sami. Pa vidite, kažem, da. Zašto da ne, da vam kažem nešto. Svako ko ulaže u karijeru treba da bude i nagrađen. Znači, svako ko ulaže u karijeru treba da bude i nagrađen. Jedine te koje vas prave velikom zvezdom i koje vam daju na trajanju. I ovaj, svako kaže opet ko ima dobar rezultat, treba da rastu. Znači, odgovoriti na pitanje kako je osjećaj jednog izvođača ovako velik koncert, budući je ste i apsolutni rekorder po broju koncerta i isto tako i po publici. Četvrtom, kako mislim to da Ušće, a i Marakanu još uvijek niko nije... Pa dobro, niko nije nadmašio, ćemo ne zna ko će, šta će, ima Rakanja, ni Ušće, nije moja lična svojina, svako ima pravo da tako da mora da želi da napravi koncert. Ja mogu samo da kažem, da znam kako se ona osjeća, da je verovatno pravo uključena i da je najsrećnija. Da li se sećate svojih emocija pred prvi veliki beogradski koncert? Moj prvi veliki beogradski koncert je bio na Tašu, 93. godine. Pa šta da vam kažem, imala sam 20 godina, pun taš u Beogradu. Da dolazim ka Tašu, sećam se, nikada neću zaboraviti. Inače, ove godine je bilo 30 godina Taša. I ono, reke ljudi. Ka Tašu, ja kažem, ne znam, svi ljudi bi trebalo. A Taš, ja mislim da sam 7-8 puta pevala Kukavicu na bisu. Sam pogledala, ne znam koliko. To su neke stvari koje se nikada ne zaboravljaju, koje večno pamtite. I to je jednostavno ispisuje neku vašu istoriju kao kanal. A šta mislite, da li vi... Najveći broj do sada kolega je došao na jedan koncert, na jedan ovakav događaj. Da li to možemo da zapišemo sem, naravno, ali sadinim kvalitetima i njenom ponašanju i njenom osobinom? Pa i jedno i drugo. Lepo kada te kolege pristaju i kada te podržavaju, to je ogromna čast i isto tako i kvalitet privlačenja. Danas je da njoj treba mir, kao i svako kada ima svoj solistički koncert i da se koncentriše na koncert. On odlično zna šta ja njoj želim, kako njoj, tako i ostalim jedinicama. I uvek sam bila tu za podržanje, da služim pozitivno njegovno. To je da je danas stilja koncert. Svoj pesmu se očera sajniši gimnaska. Da. To je to. Još sam došla plače. Cekaj, ovdje. Sam da se provedem, da bude super.